Tako mnogi odrađuju život, brak, vaspitanje, posao, otaljavaju život. Ali smo naučeni to od malena, znate. Od malena, da završiš školu, da budeš dobar đak, pa da upišeš peti razred, pa onda da upišeš srednju školu, pa da upišeš fakultet, pa da se zaposliš, pa da nađeš devojku, pa da, znači, to su nam bili ciljevi, etape u životu, štafete. I onda rodiš jedno dete, pa onda rodiš drugo dete, pa ćemo još, pa nećemo, pa ajde sad ono. I na kraju, posle tvoju decu smaraš, tako isto, govoriš njima. I da mi je da čekam penziju i živiš za tu penziju. Ajmo dalje. I onda dođeš u penziju, onda shvatiš koji sam ja budal. I to me nešto onako frapiralo, mlad sam bio, kada sam prvi put ispovedao čoveka na samrti. Nisam se nikad bojao toga, ali ja kažem, šta se kajete? Zašto se kajete? Što nisam živo svoj život kako sam hteo. Uf, kako me to potrefilo. Znate, ko je to kajanje? Kada shvatiš u životu, nema nazad. Promašio si život, kad to shvatiš. To je strašno. A onda odem kod drugog čoveka, žene, trećeg, svi mi isto pričaju. I onda počinje nam je vata strah. I onda krenem s mlađima da to govorim i kažem, deco, dođu recimo na predbračni ispit za venčanje. I ja im kažem, šta su običaji, šta treba, šta ne treba. I oni pristanu. I na kraju urade sve kako nisu hteli. Celo venčanje im bude kako nisu hteli. Zato što je hteo majka, otac, baba, deda, strin, komšiluk, ovaj, onaj, tetka i ostali. Reko, to je vaš dan. Treba da bude kako ste ga vi zamislili. I sad ti tu kad posustaneš, posle gotovo. Posle posustaješ celog života. Ne možeš da vaspitaš svoje dete zato što baba kaže, ne može tako, u moje vreme je bilo ovako. Aj bar da kaže nešto konstruktivno i nešto pametno, nego lupe gluposti. Bude teško to posle kad dođeš do toga da si promašio život. To bude strašno. Mislim da mi je to neki najveći strah. Onda iz toga, razmišljajući, eto, ja sam sveštenik, sedim kući, u moje parohije ima ljudi i dolazi čovek i kaže, umrla mi majka. Reku, pa gde ti majka živela? Pa kaže, tu kod nas u kući. Kako ja ne znam za nju? Pa reku, ona je bila u sobi tamo, onoj baba na samrti, ne znam koliko dugo. Pa što me niste zvali da ja nju pričestim? Da joj pročitam molitvu neku? Da je dovedem crkvu, već kad ona ne može u crkvu da je. Pa eto, kaže, nismo se ni setili. I onda ja shvatam da sam ja grešan kao sveštenik, što nisam upućen, što ne burgijam tamo gde trebam, što treba da radim, treba da znam ko je gde i bolestan i da obilazim češće i da ispovedam i da pričešćujem te ljude tamo. I onda iz toga je u stvari na kraju proizašao moj sadašnji strah da jednoga dana izađem pred Boga i da shvatim da nisam dovoljno učinio. Da kažem, mogao sam bolje, mnogo sam još. E, to je jedino kajanje koje ne bi volio da imam. Znači, kad izađem pred njega, ja želim da kažem, brate, Bože, sve sam učinio što sam mogao. Sa onim što mi je dato, više nisam mogao. To, kada budem uspeo da kažem, onda to proizlazi. Ja, znate, to vam je ono kad domaćin ujutru stane, pa kad uz prvu rakiju razmišlja šta ga čeka danas. A to ga posla čeka, pa krene za suče rukave, pa radi. Pa se nervira, pa vidi da neće da stigne, da postigne. Pa na kraju dana ipak sve završi. Pa legne da spava, a ja uvek taj san jednako smrt. Legneš u postelju, prekrstiš ruke kao kad se pričešćuješ i zaspeš smireno, znajući da si sve na okupu držao tvoje domaćinstvo. I tvoju porodicu, i tvoju stoku, i tvoje imanje, i prijatelje, i kumove, legneš u miru. E, tako da umremo, u miru.
kad dođe anđeo, a ti već sve završio. Pa da mu kažeš, znaš šta, deci sam naučio, znaju osnovna načala u životu, naučio sam ih na liturgiju, ostavio sam im prezime, ostavio sam im slavu, ostavio sam im imanja, ako im bude falilo, nek naprave, obrazovao sam ih, vaspitao sam ih. Možemo da idemo. I kreneš i ne okrećeš se. Jer znaš da ti je sve čisto. Eto, tako umire domaćin. A mi nismo domaćini, mi vas da odlažemo, ima vremena. Ima vremena, to je postala deviza danas, ima vremena. Sretno se prijatelji, e, ajde se vidimo. E, ajde važi, dođite do nas, će dođemo, ajde neki dan, ovo ono. Niko ne veruje u to. Ni ovaj što ga zove, ni ovaj što obećava da će doći. Kad bi došao, čovjek te pozove, e, ajde svrati malo da se družimo, onako, baš nam je lepo bilo večeras, malo češće bi mogli se družimo. Brate, ostavi posao, stavi ovo ono, znači ima vremena. Zašto radimo ako ne mogu da malo sednem na večer sa prijateljima da uživam? Zašto je onda toliko burgijam? I on kaže, važi, nema problema. I sutra dan, on u prolazu i svrati, kad bi došao na vrato, bi se šokirao. Kaže, evo ga ovaj dva. Rekao bi žene, kaže, otkud ovi? Nemam pojma. Jeste? Osetio bi se neugodno. A ovako ti krivo, znaš, što nisi došao tamo pred njih. Kao, obećao sam čoveku, a nisam svratio. A on joj ne očekuje da svratiš. To je bilo čisto reda radi. I sve nam to vreme kao nešto krade. A mislim su ovi mobilni telefoni krivi za sve. Oni su nam ukrali i to su kradljivci vremena najveći.